Bili smo pre 15 godina. Ovo su izbori veoma važni za Srbiju, na kojim će se građani naše države opredeliti o tome kakvu budućnost žele da vide i kakvu budućnost žele da im njihovi izbori izgradi za njihove porodice i za njih same. Imamo dva puta. Jedan put je put prošlosti, ono što smo mogli da vidimo u nedavnim godinama kada je neko drugi vladao ovom zemljom, put teške ekonomije, put loših privatizacija, a drugi put, put koji nudi lista Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, put moderne Srbije, Srbije koja će 2020. godine biti uređena država po evropskim standardima. Činjenice koje govore ovome u prilog su svakako način na koji je Aleksandar Vučić vodio ujedinjenu vladu Republike Srbije sa svim našim koalicionim partnerima koji se danas nalaze na ovoj listi Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Za dve godine pobeđena je recesija u ovoj državi, pobeđene su ekonomske neprilike, imamo 1,7 milijardi evra stranih investicija zato što je vlada Republike Srbije predvođena Aleksandrom Vučićem uspela kroz ekonomske reforme da pokaže da Srbija ima povoljan ekonomski milje za ulaganje u nju. I ono što je zaista bitno, bitno da je Srbija država kojoj danas svet i na zapadu i na istoku može da veruje, jer je Srbija sada međunarodno priznat i pouzdan partner. Danas smo predali listu Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Svi zajedno ovde koji stojimo ispred vas, da pokažemo da ujedinjeni i zajedno možemo Srbiju 2020. godine da vodimo ka evropskoj budućnosti, da imamo dobre prijatelje i da budemo u dobrim odnosima i sa Rusijom i sa svim zemljama sveta. 2020. godine ovako ujedinjeni možemo u Srbiji da obezbedimo sve evropske standarde i da živimo u jednoj modernoj i uređenoj državi. Ovo su zaista važni izbori u kojima građani Srbije treba da razmišljaju ova dva puta veoma odgovorno i da se opredele za koji put oni to žele da se odluči, kako Srbija po njima želi da izgleda 2020. godine. Ali napominjem, svaki put kada smo želeli da pokažemo koliko smo veliki narod, velika nacija i velika država, mi smo to uspevali samo onda kada smo igrali kao jedan tim, kada smo igrali zajedno i kada smo bili ujedinjeni. I zato smo se mi ujedinili da pokažemo Srbiji kako možemo zaista da pobeđujemo. Hvala vam puno. Predali smo 31.444 potpisa za manje od 5 sati širom Srbije. A možda nam potvrdite da li ste... Zaista smo ponosni na to što mnogobrojne ličnosti iz javnog života Srbije, kulturni, sportski i ostali establishment podržava ovu ujedinjenu listu i da se slažu sa našom idejom da svi mi zajedno ujedinjeni iznad partijskih interesa znamo u ovom trenutku šta je najvažnije za Srbiju. Dobit ćete listu kada bude bila proglašena i onda će moći čitava javnost Srbije da vidi ko se sve nalazi na listi i ko sve podržava ujedinjenu listu. Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Pa pre svega mi hoćemo, kao i uvek, dobre odnose sa svojim komšijama, naravno i sa Hrvatskom, ali moram da podsjetim pre svega da i pored toga što je Hrvatska proterala 300.000 Srba sa teritorije Hrvatske, danas u Hrvatskoj živi 4 puta više Srba nego što živi Hrvata u Srbiji. S druge strane, crnokošuljaši ne paradiraju Beogradom. Crnokošuljaši paradiraju centrom Zagreba. I ne lome se ćirilične table, niti bilo kakve druge table nacionalnih manjina u Srbiji, već se to dešava u Hrvatskoj. I naravno da mislim da naše komšije ne treba nama da drže pridike i da nam drže lekcije, treba da obrate pažnju, da obezbede takvu vrstu prava kakve treba da imamo svaki narod i svaka nacionalna manjina u Evropi, kao i životni standard, naravno i za srpsku manjinu u Hrvatskoj,
tako da treba o tome da razmišljaju, a ne da drže pridike našoj zemlji.